Moj tata je treća generacija Pančara i on je uveo da radi narodne nošnje. Pošto je dobio sestru i mene, smatrao je da je to za žensku decu onako možda lepše i zanimljivije. Pa što se tiče narodne nošnje, to je skup različitih zanata i to je onako to što im je zajedničko, a sve drugo je različito. Od pančarskog zanata, znači rad sa kožom, to su jako specifični ručni radovi, preko tkanja, znači gde se prave, ručno se tkaju suknje, pojasevi, do vezan koji se rade na košuljama, detalji, do abadžijskog zanata koji je rad na jelecima sa gajtanima. Mi moramo da se konsultujemo sa etnografskim muzejom, da to sve bude pregledano, zato što kod nošnje je jako važno da budu i boje, nijanse ispoštovane i sve. Zato sam ja počela da radim malo više tu neku modu kroz sve to gde mogu i sama da dizajniram i da sama se igram sa tim stvarima i gde ne moram striktno da se držim tih nekih stvari. Ja imam tu sreću da je ta sada kuća postala cijela radionica i tu imamo momke koji prave opanke, imamo gospođe koje rade vez, koje šiju, koje tkaju, tako da meni su oni večne inspiracije i uvek se nešto novo radi i te boje koje se tu dešavaju, ti motivi, to je, ja mislim, nepresušan izvor inspiracije i ja mislim da je meni mesto baš u ovome i nekako da uvek imam u ponudi svoju jednu tradicionalnu nošnju i nešto savremeno, nešto što sam ja dizajnirala i mislim da će to uvek tako ostati.